zajedno rade i beru kukuruze i sve i natovare i idu kući iz polja, otac je kočijaš, a majka je isto brala kao on. On sedi na kolima, ona ide peške. Moja mama je htjela da završi srednju školu, ali joj to nije bilo omogućeno. Bože moj, šta će njoj da ona završi srednju školu, dok su se sinovi školovali. Svi, i deda, i ta ujak, i ujna, svi me maltretirali. I sad ja mu kažu da je moj muž ubiša. Ajde, udri. On odmah kreće da me udar, on udara, odmah niste ruj iz kući. Majčin savjet je bio, ne mogu ti pomoći. To ti je. Sama si ga birala ili ako nisi, a sve je isto ti je, ako nisi. Ove žene i njihove majke i bake, čijih se sudbina prisjećaju, odrastale su u različitim i poprilično udaljenim selima Srbije. Kroz njihova sećanja možemo da dočaramo kakav je bio položaj žena na selu nekada. Kako se toga promijenilo posle skoro 100 godina pokazuje istraživanje koje je po selima Rasinskog, Šumadijskog i Jablaničkog okruga radilo Udruženje žena Peščanik. Rezultati su poražavajući. Skoro 80% ispitanih, makar jednom u životu, doživelo je psihičko nasilje. Skoro polovina je doživela ekonomsko, a više od polovine fizičko nasilje. Seksualno, skoro svaka treća ispitana žena. Ona misli da je u potpunosti, da su u potpunosti zadovoljene potrebe, što ima gdje da spava, što ima šta da jede, što su deca tu oko nje i apsolutno ništa drugo ne prepoznaje. One ne prepoznaju sebe same. Znate, jer to je u našim selima, bez obzira koliko to zvuči strašno sada u 21. veku, patrijarhat je duboko u svakoj kući. Sad ove mlade žene, mlade devojke koje idu na fakultet, koje su zapošljene, pokušaju da se izvuku iz toga, ali suština je tu još uvijek u patrijarhatu. Neke žene nisu svesne da su preživjele nasilje. Smatraju da je to eto normalno, to je preživljavala moja baka, majka, pa je prosto to neki model. I smatraju da je to eto to deo života, da ona prosto živi tu, da ona je se udala, mora da sluša muža, mora da trpi, da nema gde. Svaki čin protiv njihove volje je u stvari vrsta nasilja. Tako da žene nisu svesne. Tek onda kad razgovaramo, da li je to na radionici, da li je to nekom drugom prilikom, žene kažu, pa ja sam to doživjela, nisam bila svesna da sam bila u nasilju. Ja sam bila mlada, jaka, pa nisam ništa, prvo kao dete, nisam to sve razumela. Radim što mi se kaže. Svesna je da ogroman broj žena koje žive na selu ni danas ne znaju da ih čak i zakon štiti od svih vrsta nasilja, pojedine ženske organizacije počele su da održavaju radionice upravo u selima. Na radost žena i podozrenje velikog broja muškaraca. To je mesna zajednica u selu, najčešći ili dom kulture. I u jednom momentu ja pogledam kroz prozore i vidim 5-6 muških faca zalepljene na staklo i oni sada gledaju šta se tu radi, kakvi se planovi kuju protiv njih muškaraca, koji su bogom dani u selu i dan danas. Oni okrenu to na šalu, mi smo miroljubivi, mi nismo za nasilje, međutim svi mi znamo u današnje vreme koliko je nasilje prisutno i u selu i u gradu, znači u svim sferama društva. Vi ste te koje razvodite naše brakove. Znate, oni imaju otpor prema svakom udruživanju žena. Ne gleda se blagonaklono na tu vrstu aktivnosti koje sprovodi udruženje i mi kao članice. Ni u selu, ni. Često ljudi to povezuju sa urušavanjem porodica. Često smo naišli na situaciju da oni smatraju, ako mi pričamo o tome da žena ne treba da dobije batina ili da treba da bude ekonomski osnažena da radi, da to znači da ona treba da napusti porodicu. Mi smo imali slučaj da je muž došao i izvukao je ženu sa radionice. Kako ste reagovali? Ja sam ustala, izvinila se, pitala u čemu je problem. On je mene pogledao onako ljutito i rekao, njoj nije mjesto ovdje. Ja sam rekla, ali ovo nije ništa strašno, pogledajte koliko ima žena. Međutim, to je baš bilo u oči jedne slave, u oči Đurđev dana, i on je rekao, da, ali ona ima kući da mesi kolač. I gotovo, ona je učutala i izašla.
Psihičko nasilje se definiše kao narušavanje spokojstva žrtve usled ponašanja, pretnji i primjene metoda zastrašivanja. Uključuje ponižavanje žrtve, kontrolisanje njenog ponašanja, uskraćivanje informacija, kretanja, posramljivanje, omalovažavanje. Doživelo ga je čak 2/3 žena na selu. Kod njih niko nije očekivao ni da imaju mišljenje. Čak nekako kad vratim film nazad, ne znam da li je moja baba i imala mišljenje o mnogim stvarima. Njoj je bilo ono što njen muž kaže, to je to. Nema tu dalje. Vređao me je. Zabranjivao da slavim rođendane. Zabranjivao da se viđam sa drugaricama. Cepao mi je stvari. Najviše me boli kada me naziva kurvom. A ja sam mu celog života bila verna. Pogrdne reči su svakodnevnica. Glupača, prostakuša, štrokava. Ova izložba koja je ovdje pokačana, što možete da vidite, je bila potpuno opstruisana od strane našeg stanovništva. Inače su izložbe vrlo posećene, ali je jako mali broj ljudi došao i ovo su prepoznali kao neku aktivnost koja urušava možda autoritet muškarca. Jako je teško njima objasniti da to što je žena jaka, da to ne znači da ne treba da rađa decu, da ne treba da živi u porodici, da ne treba da ima neku svoju majčinsku ili supružničku ulogu. On je bio glavni u kući. Nisam smela nigde da idem bez njega. Govorio mi je da sam glupa, ružna, nesposobna. 2 puta mi je zapalio suknje. Psihičko nasilje u smislu stalnih psovki, obraćanja ružno, ponižavanja, ti ćuti šta ti znaš, nemoj da pričaš, sad ja pričam. To žene su nekako shvatile, on je muškarac, on je prvi u ovoj kući i ja da, treba da ćutim. Da, moje mišljenje nije bitno. Da, ja sam glupa, ja baš ne znam to kao on. E, na njemu je to šta ću ako mi nestane ovo ili nestane on, on je taj koji će opskrbiti porodicu. Znači, konstantno decenijsko ponižavanje u smislu da je ona gluplja i manje vredna. Psovao me je i vređao, nazivao pogrdnim imenima, ali samo kada je bio pripit. Kada je trezan, on je dobar. Skoro polovina ispitanih žena na selu i danas su žrtve ekonomskog nasilja. Nekada ih roditelji nisu slali u školu. Imovinu, iako su imale zakonsko pravo, često nisu nasleđivale. Danas im je škola dostupnija, ali se malo toga suštinski promenilo. Moja baba nije bila pismena, dok majka jeste, ali nije išla svaki dan u školu. Kad jedan dan čuva ovce, drugi dan idu u školu, pa tako smenjala s bratom. Ili, uglavnom, i deca koje su, devojčice koje su bile dobri đaci do 4. razreda nisu produžavale školu. To nekako bilo, ne, nisu davali, tako. Ona je patila zbog toga i često, i sad to spominje, iako je ona ima 80 godina, kako je ona želela da upiše za kuvaricu, nju je to zanimalo i to je bilo nešto lep kao ženski zanat, ali joj nisu dozvoljavali zato što su smatrali šta će njoj to, ona svakako to će morati da radi i žensko je dete, ona će otići u tuđu kuću i što bi sad oni trošili neki svoj novac da bi nju školovali da ona sutra ode da bude, što bi oni rekli, ta tuđa kost. Ona je bila srećna da smo se mi svi 5-6 koliko nas je bilo školovali i da imamo familije i da smo zdravi, normalni, da poštujemo jedni druge, da se okupljamo. I bila je, rekla je, blago vama kad vi znate da čitate, a ja eto nisam naučila. Imala je slepog oca, a onda je njega trebalo čuvati i mlađu braću i sestre, tako da ona nije kao najstarija išla u školu. Ne tako davno, mnogi žene na selu su plele, tkale, sirile. Te svoje proizvode prodavale su na pijacama ili ako neko iz grada dođe do njih na selo.
Malobrojne su one koje su mogle zarađeni novac i da zadrže. Novac su davale glavi porodice, ocu, mužu, svekru. Moja pokojna svekrva je, recimo, kupila neko platno da sašije kombinezon i svekar je to video, našao i teo da iseče na panj. Čini se da su ta vremena daleko iza nas. Ipak, istraživanje pokazuje da žene u velikom broju slučajeva ne samo da se odriču svog dela nasledstva, nego i svu svoju platu i dalje daju muškarcima. Obično žene na selu sa kojima smo mi radili te ankete to doživljavaju kao normalno. Žive u zajednicama i prosto smatraju da sav taj novac koji zarade treba da odnesu tu u kuću da daju. Prosto kad njima treba ili za decu, one moraju da traže taj novac, znači da kupe nešto deci, znači ili za njihove neke potrebe. Njima je to normalno. Svaki put kad bih primila platu, morala sam njemu da dajem do dinara. On mi je kupovao mesečnu kartu za prevoz do posla. Jedino što sam mogla da dobijem novac, to je da kupim uloške, jer je njega bilo sramota da mi to kupuje. Čak mi je on kupovao i dalje kupuje gaće i čarape, da slučajno ja ne kupim neke modernije. Nije svesna da je to vrsta nasilja. Znači, ona nije znala da je u ekonomskom nasilju. Nije to prepoznavala kao vrstu nasilja. Nego je to smatrala, to je patrijarhalno vaspitanje, tako je vaspitana, zna se ko je glava porodice, zna ko vodi glavnu reč. Jednom prilikom je pretio da će me ubiti ako ne dođem do određenog vremena kući. Uvek je govorio da ne moram da radim, da će on da zaradi sve. Van kuće sam radila samo 6 meseci, nakon čega sam morala da napustim posao. Prethodnje godina su bili konkursi vezani za poljoprivredu, pošto se ovde uglavnom ljudi bave poljoprivredom, gde je recimo jedan od uslova bio da je žena nosilac poljoprivrednog gazdinstva ili se dobijali dodatni poeni na osnovu toga. I onda su gazdinstva poljoprivredna upisivana na žene. Ali to je samo jedna formalnost. One i dalje nemaju mogućnost da upravljaju i da donose konačne odluke u porodici. Mužu dajem celu platu. Otac me je nagovorio da poklonim bratu sve njive. Bilo je sramota jer roditelj bi uvek više voleo da to ostane na prezimenu koje je bilo vlasnik pre, da ostane na tom prezimenu, a sin je uvek zadržavao i produžavao familiju pod tim imenom. Negde je još uvek ostalo uvreženo neko staro pravilo koje je po mene potpuno bez veze, da muška deca treba da nasleđuju imovinu, kuće, njive, okućnice, a da ženska deca ne, da je to kao sramota ako žensko dete uzme neki svoj deo. Zbog toga što nemaju ni svoju platu, niti imovinu, mnoge žene su primorane da trpe sve oblike nasilja, pa i fizičko. Ja do duše ne znam za ubistva ovde, da je baš bilo nasilje, da je ubijena žena, ali većinom je to bilo normalno. Ako je muž isprebija, ako je, no dešavalo se da je svekar isprebija, ali to je normalno, idemo dalje. Nije im padalo na pamet da ga napusti? Ne. Zašto? Ne. Pa, žene nisu bile zapošljene. One su, dođe mu nekako kao niža klasa. U odnosu na muškarce. Brat me udo. Otišao da gleda kuću, vidio lepu zemlju sve oko kuće, pa me udo. Iako nije me ni pitao. A posle kad joj kako živim, kako me maltretiraju, zatekne me sve krvu, ubiju me. Ja znam kakav je, će dinar ubiju, će ih pobije. A nisam rekla nego komšije tamo, vide me pa mu kazali na posao. I on došao pravo tam. A ja kažem, boli me glava, pa mi išao krv na nos. Slažem da ne bi bilo zlo. Dakle, vi ste lagali da biste zaštitili brata? Da, pobio bi. Desilo se slučaj u mom komšiluku da je jedan, oni su stariji ljudi bili, ali on je maltretirao nju uvek. Međutim, kad se razbolio, pa ona postelju i ona ga hrani, daje mu sve što treba, što traži
I onda je on i dalje ljut tražio je stolicu da mu donese da je udari sa njom. Da, i ona mora da donese tu stolicu. Ljudi su radili, muškarci u polju, a žena i deca su kod kuće. I sad žena malo šparta po selu, ne kontroliše se, prođe je vreme, nije skuvala ručak. A on je došao, vidi da nema ništa, petro, šestro dece se vija. A on je čekao, ona zvoca, kad je prišla, on je udari hoklucom po glavi i tri noge odvali. E, ona ujutru dođe u stolarsku pa donese tu stolicu pa kaže, šta je Marta, sto dečurlija slomna? Ma nisu, kaže, to me moj golub čvrknuo malo, a tri noge su otpale od hoklice. Više od polovine ispitanih žena po selima Srbije i danas su žrtve fizičkog nasilja. Više od polovine ih svakodnevno živi u strahu od batina. Više i ne pamtim koliko su me puta prebijali. Imala sam polomljene ruke, jednu mi ključnu kost. Oni sednu uveče i piju, a ja ako nemam šta da im dam, svo četvoro me biju. Tu je bilo od lakših do najtežih telesnih povreda. Znači, ajde, povrede tela, glave, ruku, nogu, lomljenje, gureni stepenice. Znači, bilo je svega svačega. Svakodnevno mi preti kako će me ubiti i da će me živu zakopati. Da će mi oči izvaditi i odseći ruke i noge. Jeste se žalili nekome nekada? Nikad nisam kazao ništa. Zbog čega? Pa kome da pričam ruku? E, kad je došla od ovde, ja sam sama došla. A sam samo čekala da budem s dete sama. Pa sramota da dođem u selo s dete i da čuvam dete sutra će pođu u školu, kako će da kaže da nema oca. Teška fizička nasilja, znači gde su žene povređivane sa različitim predmetima, znači do kojih je nasilnik došao, znači da li je tu pitanje vila ili neko oruđe za rad ili je pesnicama tukao, znači različiti su primjeri. Jednom prilikom sam se uspavala i nisam stigla da im pomognem da istovare kolica. Još dok sam spavala, počeli su da me udaraju u krevetu. Toliko sam bila povređena da nisam mogla iz kreveta da ustanem. Krvi je bilo na sve strane. Komšinica je pozvala policiju i oni su pozvali hitnu pomoć. Ostala sam mesec dana u bolnici. Oni su naviknute tako da žive. Ona je gledala kako njena baba dobija šamare, kako njena prababa dobija šamare i za nju šamar to je nešto uobičajeno, nešto sasvim normalno tamo u toj sredini. Da žena može da bude silovana i u braku, do skora nisu znale ni mnoge žene koje žive u gradovima. Tako su i mnoge žene na selu prvi put na tu temu progovorile na radionicama. Skoro trećina je bila primoravana na seks protiv svoje volje. Priča je tu zatvorena za nas, ne samo za nas, nego ja mislim da je zatvorena i za nju samu, jer ona je negde naučena da ona se udala i da mora da ispunjava sve ono što joj kaže muž. Bilo je par žena koje su se otvorile, ali na tome se i završilo. Veoma retko pričaju o tome. Kada dođe kući pijan, onda me prvo vređa, pa posla ako ne želim sa njim u krevet, onda zna da me bije. Svaki seksualni čin za njih je nešto što nam mora da uradi, što je za nju obavezujuće. Međutim, kad govorimo o tome, kad im kažemo da je svaki čin protiv njihove volje, znači vrsta nasilja, pojedine žene shvate da su godinama bile silovane u braku. Kada me prebije i traži da imam odnos sa njim, ja sam morala da imam. Jako se teško o tome govori. Žena je sramota. Njih je sramota. Mi smo stvorili neku klimu da je žrtvu sramota, da žrtva treba da se pravda. I one nemaju kome da se obrate. Zamislite, pa ta žena nema ekonomsku mogućnost da se odvoji. Ona možda nema posao, ona nema krov nad glavom, ta kuća je muževa, ta zemlja je muževa. Deca uglavnom idu žena. Od čega će ona da podiže svoju decu, da hrani svoju decu? Ona ne sme da kaže da je doživjela seksualno zlostavljanje u braku. I baš kao i u gradovima, od nasilja u porodici nisu izuzeta ni deca.
Na pitanje da li im se dešavalo da budu napadnute pred decom, više od polovine ispitanica je odgovorilo potvrdno. Petina žena tvrdi da su i deca dobijala batine. Moje deca su napadnuta više puta, isto kao i ja. Ukoliko se svekru ne sviđa kako se ponašaju ili su neposlušna, čak i ako se pobune, on ih izbaci iz kuće. Svako dete koje živi u porodici gde ima nasilje, ono je žrtva nasilja, samim tim što gleda. Ono ne mora da preživi fizički ovako, da preživi to, ali samim tim što gleda, da neko zlostavlja njegovu majku ili baku, znači ono je žrtva nasilja, znači ono isto to preživljava. Mog sina je napao moj muž kad je pokušao da me odbrani. Majka se zaključuje u jednu prostoriju i tu je bilo upaljeno svetlo. Otac dođe i ugasi svetlo, ne razmišljajući da se ćerkica plaši mraka. Znači, dete ostaje da vrišti, do njega ne dotiče. Deca su bila u kući kad je polupao stvari. Kada je sin bio mali i želeo da me brani, on je i njega tukao. Srbija je potpisnica važnih konvencija koje garantuju ženi da ih zakoni štite od nasilja u porodici. Čitav tim državnih institucija morao bi po zakonu da štiti sve žene ove države, kako na selu, tako i u gradu. Socijalni radnici, policija, tužilaštvo, svi oni imaju niz instrumenata da žene zaštite od nasilnih muškaraca. Ipak, praksa pokazuje da što su sela udaljenija od gradova, to su ženama sve ove institucije nedostupnije. Kad odem u selo, ima žene koje nikada nisu čule da postoji SOS telefon, da postoji institucija kojima mogu da se obrate za pomoć. Mi im dajemo te informacije, dajemo im kontakt telefone, prosto im kažemo, a u slučaju da reše da prijave nasilje, šta mogu da očekuju, znači? Šta su nadležnosti koje institucije, znači? Priče žena sa sela da su ponekad veoma loše bile primljene, baš zbog toga što su žene sa sela, jer one su nesigurne. I sad zamislite vi, žena sa sela dođe u centar ili u policiju da prijavi nasilje. Znate, ona se zbuni, ona se uplaši, njoj treba podrška. I mnogo je bitan taj odnos zaposlenih u institucijama prema ženama koje prijavljuju nasilje. Mogu da vam ispričam primer kada sam nosila ovu izložbu u jedan od gradova, da je policajac koji je došao da obezbeđuje naš skup, jedino nam je on napravio problem. Problem u smislu, zbog takvih kao što ste vi, mene je ostavila žena. Da je moj deda živ, zna se gde biste vi sad bili. Znači, mi kao žene bismo bile u kuhinji, a on bi verovatno išao da lovi mamuta sa toljagom na ramenu. Tako da je to, recimo, jedan policajac koji može sutra da vas zadesi kad vi pozovete pomoć. Žene u gradu bliže su institucijama. Žena na selu, znači, treba da dođe do tih institucija, treba da dođe do grada. Obično su one, dešava se recimo u tim zabačenim selima da žena od jutra do sutra radi. Da ona prosto kaže, eto, proći će to, nema vremena da dođe ona do institucije, znači. Ponekad nema pare za autobus, ne zna kome treba da se obrati. Nasilje se uglavnom dešava noću. One noću nemaju nikakav prevoz iz sela, nema taksija, nema autobusa, nema ništa. Ona može jedino da pobegne na ulicu, da se sakrije. Kako da se sakrije? Nema koga da zove noću. Mi se trudimo da im damo te SOS telefone, da znaju gde mogu da se jave. U Somboru je sigurna kuća. One znaju da je to dostupno, ali u momentu kada se dešava nasilje, mi često nemamo u policijskoj stanici, pošto oni dežuraju u nekoliko mesta, nemamo policajca u selu. U malim mestima veća je i osuda okoline. Ako žena odluči da ode od nasilnika, i danas se na nju gleda s podozrenjem. Čak ni najbliži srodnici često nisu oduševljeni idejom da se ona vrati kući u kojoj se rodila. Jedna žena rekla, kad sam saopštila da se razvodim, i najbliži su mi okrenuli leđa, ne shvativši da bi jedna pogrešna reč mogla da dovede da izgubim glavu. Niko nikom nije se mešao u porodicu, a i ko je znao, izbjegavao je da se meša. A ne bi ni pomoglo. Ne bi pomoglo da se meša, samo bi spala svađa u komšijama. Ne bi tu pomoglo ništa. Kako su se ponašali u selu prema vama? Jeste li išli negde, izlazili? Nisam tamo u njivu
i kod kuće. Nisam nigde išla po sladnje, nigde nisam išla. To familija velika, pa se to ženu da, jer krštenja nisam nigde išla. Zašto? Pa bilo me stid. To je bilo kombinacija. To je bilo i sramota i ne može, deće. Nema gde. Nema gde da se vrati kod roditelja. Tamo već ima, jer ranije se puno dece više rađalo nego danas. Tamo ima možda dva brata, možda oni imaju svoje porodice. Nije dobrodošla. I onda trpi sestro pa ćuti. Eto, ako se neka požalila. Kada su progovorile o tome, onda im je rečeno, a zar si baš morala, zar te nije sramota zbog dece, zar misliš da je to nešto dobro, da će ti to doneti nešto dobro i šta si sad postigla? Znači, te žene su u selu dobile neki epitet, ne bih voljela ni da ga izgovorim, i jednostavno negativan je odnos sredine prema njima. Imali smo žene koje nasuprot sebe imaju majku i sestru koja je protiv njih. Da se vrati u kuću, da joj budu podrška. I ti si se udala, to je gotovo, znači mi smo završili. Nisu sve majke, nisu sve sestre, nisu svi najbliži rodnici na strani žena koje u nasilju. 2022. je godina. Žene su danas astronauti, vode države, korporacije, ratove. Ipak sve su one svesne da su daleko od dana kada će zaista biti ravnopravne sa muškarcima. Jesu li žene ravnopravne sa muškarcima danas? Nikad neće biti. Zato što muškarci misle da to ne pripada njima toliko koliko njima. Pa vidite, politika i škole neke, pa ima mnogo žena koje su sposobni inženjeri, elektroinženjeri, u autoindustriji žena koje su sposobne, a nikad nisu priznata njihova znanja toliko kao kod muškaraca. A uvek je teže biti žensko. Uvek. Moja ćerka druga kad se rodila, moji su plakali. Zato što će se više muči. Eto, to su ta mišljenja. Je li vi to mislite? Iskreno, jeste da se više muči ženska deca. Ali ja sam ponosna i radosna i stvarno ne znam kako da kažem na moje dve ćerke. Nikad nisam zažalila. Nekada žene nisu sedale za sto dok ne jede glava kuće, iako su radile isto, a često i više od muškaraca. Prvo jedu ljudi, pa onda žene i deca. Tako je govorila moja baka. 20 godina kasnije stvari su se promenile. Koliko će još vremena proći dok žene i deca ne budu u potpunosti ravnopravni sa ljudima na selu?